Ako pogodite, uspeve. Znam. Poštovani voditelju, poštovani gledalci, poštovani gosti. Znamo vrlo dobro, ako se pitate da li sam čovjek koji će reagovati ili neće reagovati na ovo što se dešava, reagovat ću. Nemojte se smijati, gospodine Tasovac. Nemojte se, znamo se vrlo dobro i vaš slučaj se istražuje. Nije situacija ni u vašoj firmi tako filharmonična kao što izgleda. A i vi, gospodine Karajliću, znamo dobro šta ste radili 90-ih, šta ste radili 2000-ih. I vaš slučaj se proverava. Topla lista, nadrealista i ostale stvari. Dakle, samo ukoliko se glavni odbor bude složio, sve ćemo to provjeriti. Verujte mi, na putu sam da se uključim na takve stvari. Ja sam čovjek koga niko u ovom trenutku ne smije da prekine. Evo recimo vi. Nije dovoljno samo ličiti na Trockog, gospodine Miciću. Trocki je imao i kosu. Ta bradica i ti naočari, to nije dovoljno. Ali dosta o meni. Da. Sad ja Čisto da vidim. Ako smo ga prepoznali. Da.